I on grize? Ne znam! Ja mi za grize, pa kako jedeš od repu? Ajmoj! Možeš da me ostaviš ispred Delta City-a. Moram ti reći zašto, da ješ samo da se ne bi šokirao. Ajde. Lik mi donosi puža. Kupila si puža? Već? Da! Ali to je najveći kog ima. Vidjela sam na slici, bukvom kao cijela moja šta. Oh my god, brat, koje smo mi debile. Juče smo uzeli patke, brate. Aaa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 
Pa djezi, ljepota. Pa kako si mi samo snadak? Veliki puž, jako, evo ga. Veliki puž. Gubila sam puža. On se zove Milorad. Milorad mali. Kaži čovjek da brzo raste. Hoće da izađe. Beži Milorade. Id kući. Beži kući. E, kako njemu sad ne mogu kažem, beži kući, on ima kuću. Beži. O, dobar dan, kako si gotovo? Nimaš možda džinansku dafiću kuža? Bro! You a big chungus. Jako brzo rastu, kaže. Koliko? Ne znam, samo rekao jako brzo. Ja imam jedan problem. Koji? Nemaš kuža, se zove Milorad. Što? Zato što on nije muško. A nije žensko. Oni su aseksualni. Muževi su hermafroditi. A, znači mora biti... Vanja. Vanja. Brate, teo sam kažem Vanja. Vanja. Smo mi gangsteri. Imate iste kačkete, slično. Ajde. Ja, vidi Nežu korenjaču. Eto ga puž. Da. Ne može nikako gledati. Hlad, ne dam daj kameru. Bro! Može da pojede na ovaj mikrofon. Šta je ovo na krevetu, hlad, a? Šta si radio? Šta je ovo, hlad? Šta je ovo? Šta je to? Šta je ovo, hlad, a? Šta je ovo? Šta je to, hlad? To si iščupo iz ovoga jastuka. Seljačino jedno. Kako ti nije sramota? Ne plaćaš kiriju. Sve nam uništavaš. Ustoji ova glas. Ma ti si nam zamrazni kir! Ma ti si mani dobar! I ajmo da se posvetimo bitnijem ljubimcu koji neće praviti na redu. Ajmo. O, najs, nice, gled kako cute. Ima kuću? Da. Gde? Sad ćemo ja napraviti. A, ubrat. Zađi, žepu. Zalijepio se, Dario. Odmah reakcija hlade i kredita sa... Oh my god, Dario, ja zbojim. Dario. Oh. Ali moist, brat. Jako, brat. Ne. Hlad! Ču ga pojesti, hlad? Pa hlad pojede svakako. Jede plastiku, zašto ne bija puža? Hlad, to nije hrana. Razdam da si ceo jastuk i sad još možeš biti glavni. Šta hoćeš? Moda, hlad. Kad ćemo gotovo da stanemo sa ljubimcima? Imaš neki plan da prestaneš s ovim? I on kad kupimo slana. To uopšte nije, to legalno uopšte. Pa ne znam. Rekli su da vole se češka po vratu. Oh my god, ljigav je jako. Jako ljigav. Radi ga, ne beži lik. Znam, ali jako ljigav, brate. Ali gajda mrete. A nije, nemoj to reći, jako je slanja. Šta, a šta je, koji deo je sladak njega majke? Pa zato što je tako miran i dobar. Nije ko ovaj, pogledaj ovo. Ono, ne moraš god sebo, došao je sam sebi. Ali je gadno, brate, gledaj kako mu rastu oči. Baš je cute, šta mu fali? Gledaj kako mu rastu oči, brate. Ja razumijem da sad on kao nešto živi svoj on, život. On, sad sljedeći trajem. A koja je njegova funkcija kao sad, što si da ti znao? Staviš ga na kožu ili ti bude lepša koža? Jesi čuo nekad za kremu od pužave sline? Ja, mazala sam se. E pa to je to. Sad ovo ti uživo stavite, razumiješ? Hlad, ko ti zvao? On je jako, on je ljubomoran na puža, brate. Pomeri se, brate, imam novu kućnu ljubimicu. Ajde, idi, idi tamo. To moraš na facu, Dario, nemaš to na butku. Neću, počet s facom, sigurno. Kakav je? Ladan. Ladan? Ili ima neke zubi će mi čapit? Uvatio se. Uvatio se. Uh, ali gadno. Kakav je osjećaj? Uh, užasno je. Uuu, ko zmija neka. Uuu, ugrišće mi je stopa, osjećaj mu ugrist. Ja mi za grize, pa kako jedeš od grijepu? Aj, uj! Griza! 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 Nešto sam osjetio, sucnuo me malo. Lavom, lavom. Tokio teo. Vidim, tri lijep. Da ga na lice stavim, stil normalan. To tako ljudi stavljaju. Da vidiš šta smo kupili novu životinju. Aaa, hajde, hajde. Prvo da vidim, jel ga možete naći? Gde? Koga?
Ljubimca. Šta da pobegne? Nije. Neće pobeći. Ovo nije toliko brzo. Ne vidi, oni će... Ne, postoji. Postoji. Ajde, bori im, Dori. Prašit će. Evo ga tamo. Evo ga, penje se. Evo. Ajde, stavljamo. To je puš, to je afrički puš. Puš. Besplatno obaveštenje. MTS korisnik trenutno nije dostupan. I kada se uzme ljubimac, prvo idemo kod bolete da jedemo i da on reaguje na ljubimca da kaže da je to hladno. E sada, trenutno je 11 sati. Ali tradicija mora da se održi. Sada ćemo uzeti neke svinje negde na jugu Srbije, mi ćemo morati idemo u Novi Sad. Da, ajde premesti puža. Odmah? Da. Ajde. Hladić? Hladić. Prvo te pitam jesi gladan, drugo da vidiš hlada nešto, nije mu dobro. Aj, šta je puno? Ne boli, to je hlad! To je hlad, ne, ne, sve je okej. Su termiti, bre. E, nađi ga. What the fuck? Tu ste upašio, vrati. Ju, brati, ne. Ja mi se vrati neka košnija, znam šta će ružat izađe pčele, bre. Koji trip ostavljamo u autu, ono, 13 životinja. Ne idemo daleko, samo po giros. Paradajz krastavljaj, crveni kuk. Ma neko da me je lep giros, ja sam zagrizo već. Daj, bolje da bi se. Ali je moće. Uzeli smo ljubimca, u imenu stoji Džinovski. Vanja Džinovski. Ne, ne, Džinovski je kao... Džinovski nešto, ali nećemo teći šta je, razumeš. Aj, zašto se zove Vanja? Zašto je aseksual, nema pola. Da. Ali vi neste, koji je pol? Ne, nego nema pola. Nema pol. Kermafrodit je. Molim? To nije horoskop, to nije horoskop. Dođi nije pao. Ju, ako je pao, se ću ješti šupiti. Nije pa ja zbojim jecu pao kova, brad. Bo ne sam ga kupila, dođi. Ja sam ga kupila. Spusti ga dole. Bube. Nisu bube. Ako su bube. Snimaj jecu, ajde. Ja se jako bojim. Ne mogu trčati u papučama. Džinovski afrički buž. Vrati! Fuj, zašto ste, koliko ste platili puža? 3000. Puža! Da. Čali impresion. Bolje od koze u svakom slučaju. Nemam toliko baš ni veliko šakva, pogledajte. I on će biti 3 puta veće od ovoga, kad naraste do kraja. Stage things in real life. Evo tu se završava priča, stali smo u zemlje, god smo pravi večera. Sljedeće godine, boj. Znači, Niki na vrno, sviđam se. My boy eating good. Šta ti tamo ležiš na mom jastuku? Molim plan. Beži da te predanje, beži predanje. Ne vidiš da? Ime mu je... Puš, brate, puš! Oh, shit! Afrički puš. Nice! Jer ja kad dođem u ženik, ja moram da idem malo off-road. Zato uzimamo jecinog džipa. Okej. No, da se oh, this is a fun fun. Holy shit! Oh shit! Oh shit! They're getting mad! Oh, you look like Kokuike! Tok, oj, joj, vrate! Zbog evra bi da ti spustim prozor. Paza! Oh my god, they're attacking us! Bro, glas u nas. Bežmo, drži god s kamerom. Prijatno, dobar burek. There is no life without burek. Otiši ste u pogrešnom pekaru, aj nemoj ga jest. Baci taj, idemo redom na najbolji pekar. Da bacim. Božanstveno. Ljudi, spremni smo ja i jeci, idemo u bioskop. Sad smo gledali ponovo prvi video. Ne znam da li ste čuli za film Quiet Place.
kao horror, ali nije toliko strašan. Više je kao thriller, drama. Ne može ovako. Gledali smo prvi deo, oduševili se. Idem sad na drugi deo. Prvi deo, topo preporučujem. Čak i ljudima koji ne vole horore, jer ja ne volim horore. Ja volim. Quiet Place, tiho mesto. Idem sad da vidimo drugi deo bioskopa. Ako vraćamo se straumirani. Brate. Ajoj. Brate. Nije vam dobro, jer meni nije dobro. Dobar film. Znači, baš, baš dobar. Jec kaže bolje nego prvi. Meni je bolje nego prvi. Ja bih rekao su isto dobri. Ali obavezno morate pogledati prvi da biste, pa onda te gledajte drugi. I veliki tips and tricks da priđem kameri. Čuti se. Nemojte gledati film vikendom. Jer ljudi koji idu u bioskop, očigledno nisu gledali jasnoštenom klip, nema biti taj lik u bioskopu. Mislim, film se zove Quiet Place, tiho mesto. Cijela poenta je da bude tišina. Šta pričaš? Teo sam tući neku decu tamo, mislim, znam, ono, ne. Nasiljem ne treba ništa se reši, ali teo sam da ih tučem. Intenzivan trenutak, onako mrtva tišina, pošto cijela poenta je film da li ne mogu da proizvode zvukove. I onako mrtva tišina u filmu, čeka se napeti trenutak i da neko dete teže. Aha, jel to jedinorog? Ahahaha. Glavno, nemojte ići vikendom. Jer ne možete ljude pobediti, sad nemojte ići vikendom. Ja ne mogu da razumem. Neko se žrtvuje, neko se ubija, znoji se, krvari da bi napravio taj film. Šta si platio 500 dinara da ne gledaš film? Šta si došao na film ako ga neš gledat? Šta gledaš ovaj YouTube klip ako neš uživat u njemu, a? Kraj klipa.